Vuk, zdravo, dobar dan. Zdravo. Ja sam rekao i Dragošu, dobrodošao u firmu. Hvala. On nikada nije bio, ništa nije znao o Pirotu. Šta si znao ti pre nego da dođe? Ja ništa nisam znao, ali evo, oduševio sam se, fino mesto, ljudi su odlični, kao i saigrači, tako da sam zadovoljan baš. Dobro si primljen. Jesam, naravno. U gradu sve okej. Okay. Jeste, sve je super. Prvi utisci dobri. Odlični sve. Piroćanke okej. Okay. Sve je. Sve na najboljem nivou. Da. Ajmo sad malo o igri. Šta si znao o pirotskoj košarci i ovoj ekipi pre nego da su krenuli neki razgovori da ti je dođeš ovdje? Znao sam da su ove, da mi jako malo falilo da uđu u prvu ligu. Ta jedna pobeda te je koštala. I tako. Da je to da se dobro radi, da je perspektivna ekipa, evo sad su pomladili. Sad, tvoj košarkaški CV, gde si ponikao, gde si igrao i šta ti znači ovaj dolazak u Pirot? Ovo je kao mali igra, sam bila ta Vojvode Stepe se zvao klub. Posle sam kao kadet... Znamo, igrali smo nekad s njim. Posle sam kao kadet junior igrao u Mega Vizuri. Posle sam igrao prvo Srpsku, kasnije u Malosti Zemuno i ja sad sam došao ovdje u Pirot i mislim da je super sredina i za napredak i za dalje. Ovde atmosfera je dobra, to ste malo pre rekli, postoji neka dobra veza između igrača i publike, što je nešto što je jako bitno. Momci su okej, okay, atmosfera u slučionici je dobra, za malo nam je pobegla ta prva liga. Jeste, ovde hemija jako dobra i čuo sam da je hala uvek puna, da se jako prati, da je košarka baš naglasila. Dobro, šta očekuješ ove godine, tvoju afirmaciju i naš ulazak u prvu ligu? Pa naravno, očekujem da se uđe prvo, uvek gađamo ka tome. Ajde, neka bude tako. Da. Dobro došao. Hvala.